Добродошли у нову епізоду. Данас морамо да преживимо чудовища. И зашо ми вратиш цену? Исто имаю и амунгасови, так останете. И крию се на разним овим. Ако хочете у следећу епизоди да пробамо да пронађемо задњу. I ovo vam je za pare, ali ja trenutno nem ništa para. Ovde nula vam piše, a ja imam trenutno 191 pobjeda. Trenutno imam. I kad ću dobijem pare ja. Okay. E, popio ovaj speed potion. Popio ovaj speed potion, okej. Okay. I isto možete i ovo da postanete. I možete isto i ovo da postanete. Evo, ško ne sad, Juri. Mamina duša. Ško ne sad, Juri, bar. Bro. I ono crveno što piše, ne znam da li vidite, ono crveno što piše, to je ubica. Ne znam da li vi trenutno vidite. Eno, ušlo je. Ja, kako si mi ti čudovište. Ne znam, a ne može da izađe čudovište, to fora. Ko diže toliko, bosadinu ovu. Ja sam najjači na ovoj igri. Ima i ovo. I ovo možete ovako da uzmete. Ja sad neću. Evo dobio sam 20, ovde piše. Gore. I evo ga novi ubica. Ko dozi? Evo ga popi playtime. Koliko je spor. Mene lago, ne lago mi. Tako popipojte mi inače ide. Ovde. Mislim sam ja da je brži. Onako ja gledam gore. Dozgo. Mene baš briga za sve. Ono su oni likovi koji su umreli. Ja mislim... Eto što je mi... Ja mislim... Spawnujete se, ja mislim i ovde. I ovde, ja mislim da možete da se spawnujete. I ovde isto ne možete. Hoću ovde. Evo imposter. Ima lečenje! 100 helpta ti daje! Nečeg 100 piše. Šta 100? Ne pojma. I isto ajmo da čekamo. Bukvalno nešto desi. Ej, leče zašto skupio. I ovo vam se nastavlja. I svaki put kada izađete iz igre, onda gubite pare. Ajde, više nestani. Evo ga crni. Gde ste? Najbolje na onom prvom spratu da gledate. Uvijek stane ovde, crazy. Ko ne sad uvijek? Uvijek izaču iz igre. Okej. Ne izaču iz igre, ja mislim. Minecraft Steve! Vidite kakav ti skin! Uvijek ima! Uvijek ima isti Steve skin i Uninas sad imposter. Ovi svi umiru. Pa šta vi radite? I ne možete više da dobijete nego samo 20. Šta će ti lampa liče? Lampa vam trenu, lampa vam, lampu nemojte da uzimate. Ja bi vam savjetuo
zato što lampa ničemu ne služi. Da ono crveno ne možete da umrete, nego samo ne možete da prođete. Ja sam mislio da ne možete da umrete. Evo, ajmo 40, ajmo još. Evo, Steve umro milion puta, pa kako si ti Steve? Oh my god, kako dobro skin. I lik je koliko puta uvijek preživo, ne bojme. Kod nas sad, Juri. I onda idem dole. A prvi sprat. On je prvi sprat. E, i evo ga. I ovo prvi sprat. Pa naravno. Evo ga, Stevie. Stevie će da pretraži. Ovdje ja mislim da nemate dvoglede. Imate neku pucu od 50. Pušku od 50. Imate i ovu isto pušku. Ali, ona lutka nas juri. Ali, ja ne kupujem ovu pušku zato što ja mislim da ništa damage ne diluje. Ja sam to uzeo pre, ali, nope. Idem ja gore. Znamo ko nas juri i ovog će da, ne znam da li će da umre, ali teška odluka, ljudi moji. Ona utka ga juri ovdje čak. Ajde. I teško, izgleda da on je uvijek preživo. Izgleda, zavadno. I evo ga preživo. Svim deska. Okej, može. Može čarobnu površinu. Brate. Ovo. Kada sad, Juri? A ne! Peppa prase, ja mislim. On se Juri. Peppa Pig! Si Peppa? Ne može. Može u stepenice da se popne. E to Peppa Pig. Ovo. Brate, šta se dešava dole? Nana biba je. Ovo je spora lik uša. Je će ovaj lik da vade? O, ide. I lik naša crvenog. Beži liče! Teško! Beži! Preživet ćemo! Izgleda, da. I beži! E, evo ga. Preživeli smo. Evo ga, otvori. Beži! To! Evo ga, nice. Evo vam. A, karton kjet, bežite gore. I kada hoćete da zaključate, pipnite crveno. Ne, otvaram ti, nope. Ti juri. Nope. Evo ti. O, beži gore. Ja mislim da je karton kjet. Samo ima isti zvuk kao hugi-vugi. Super imamo, wow. Pa mi možemo da kupimo dobre cool stvari. Okay. I možete ovdje isto da se popnete. Ajde, nestani, hagi-vagi. E, imamo ovaj črni pušin. Taj črni potion. Ima isto ovakva igrica, samo je malo lakša. Mislim, šta je malo lakša, milion puta je lakša. Je te juri neko. Baš mi briga ako te neko juri. E, mi ćemo ovako da... Wow, bro! Ima isto ona strelica
koja vodi negde, a ja naravno ne znam. I evo ga ovde, možete da se popnete. Zaključavaj. I ne vraćaj se više. Nope, ne otvaraj. Hagi, bagi. Beži. Nekad likovi hoće da se pozabave s ovim, pa otvore nekad. Ali izgleda da ovaj neće. Da pliva dehan. Ejde, bežite. Ja umem ovu igricu, vi ne umete. Nije ovde koliko ja vidim? Ne! Mislim da je tamo, ne znam. Ne znam gde je. Ne znam gde je. Ajde, beži. Evo je puca! Okej. Samo ja ovo ne želim. Meni se neće ovo. Ajde, nestani! Nestani, buraz! Koliko traje ovaj pušen? Da ubica. Evo ga, nestao je ubica. Ne! Dimo, ko će sada bude? Znači, aj... Žovjeko. A, utka. Kje je utka nas juri? Kje, na mami? Na mami ne bežite. Na mami. Ubila ga je! Ubila ga je, ali ne mogu da, ali ne može da puca. Okej, ajde, ne znam li. Imate i gore stvari da kupite, sad ću vam pokazati. Samo kad bude neki malo teži. E ti uče! Ima majicu za Robloxe! Ovo svi imaju majicu za Robloxe. Možete i ovo bez jumpa. Ne znam gde je lik. Lik tamo. Eno ga. Približava se ovome. Mom čudu. Wow. Genijalno upuzit. E, bežite. Ja znam ovo. Ja znam profesionalnije ovo igricu od vas. Tako da... Nemojte da otvarate. Likovi, nemojte da otvarate, molim vas. Genijalno, bare. Genijalno, Frede. A! Nemojte da se zezate. Likovi, nemojte da se zezate. Sad ću vam pokazati. Evo ga, ovo što možete da uzmete. Imate ovo. Imate i oklope, evo ovde. Kao što ovaj uzao. Evo ima, ne pojmo što stavio. Idemo dole, da imamo kod nas juri. Okej. Sad ovi mogu da budu nekad malo uđi. Če mi da pustite? Ja. Begajte. To ubilo je. Ubilo ga, beži! Beži, buraz! Ne, nemoj me upiješ! Nemoj me upiješ! What? Ako? Nemoj me upiješ! Brate, koliko malo palimo! Da me upije! Koliko malo palimo! Ima dva hugivugije isto i različitih boja. Sad je trenutno samo ovaj. Izveli smo ga, okej. Ne, Jurika, beži! Beži što brže možeš, evo ga. Beži, pušeni. Brate. 3, 2, 1.
Ba, ja u poslednjoj sekundi ovako izletim. Ko ne sad, juri. Evo ga, evo ti. Pre nego što je počeo ovo. Evo i vama, sad to vam. Odimo, ko je? Ko će bude? Ko će bude ubica? Kubica? Kubica, ne znam. Kubica, pokaže se. Nope. Gde se pokaže lik? Otvorite! Evo ga. Ima i speed push. Valjda. Ili ja to imam. Nije on ubica. Gle, neki hamburger. Kako ja vidim ovde. Ne, bežite od hamburgera. Možda ste ljudi nešto stavljate. Kako što je, on je ništa stavio izgleda. On je stavio kacigu, što je mislim, ne, nije. Brate, ubio nekog. Ej, beži odavde! Beži odavde! Ovo nije vaše mesto. E, pomerite se. Ovde može da se gura ipak. I on ovo... Jeste. Jeste ovde. Ja, deve, osm, sedam. Begaj, begaj! Boje da vas nema. Evo vam. Dimo, ko će biti ubica ovog puta? Ko ubica? Ne, bo me guraš! Bro! I im izgleda da je imposter ubica opet. Da dođite, dođite. Judovi moji, koji se pravi da možete. Napišite u komentarima da li hoćete još ovoga. Ok, 201 pobeda to. Idemo opet da popijemo ovo. Dođite! Gaman, gaman, gaman! Dođite. Gde su ovi? Gde su ovi? Gde su ovi? Nemam pojma. Ne, zaključali su. Ja znam tajnu. Niko ne znam. Ne! Eno ga, eno ga, eno ga, eno ga, eno ga! Dva! Beži! Beži, ne otvarajte! Ljudi moji. Je tamo i... Nije. Ne! Brate, ubijaju imposteri. Nisu za džabe imposteri. Ej, evo me. Evo me! Evo ga, speedrun. Speedrun. Neko popio bi pušnu. Ko nas sad juri? Sad da nas juri i... Što se čuje pregosno. I... Ona i nas juri. Jason nas juri. Izgleda. Ja, kako je brz. Brži od mene. Brži od mene lik. A se čuje da to nije normalno. Ej! Pobedite da ima sekiru lik. Ček, što će mi sad speed potion? E, vi ga tu, vi ga tu držite. Pro... Nemam pojma ko je tu. Ja ću i da proveravam. Brate, i ubio ga. Ubio ga. Jesse Diamond. Gde si Diamond tvoj? A ovo se čuo! I ne znam šta sve ovde ima od ovih. Imate i sve veće šilje. Imate i ovo. Ja mogu sad ovde nešto da stavim. Nice. Ovo nešto. Sad za perč. Uhuhuhuhu!
pro... Ne mogu zeleni. Zeleni uđi. A ja idem gore. Što brže? E ne! Fur! Ovaj se prevrnuo. Oj, oj. O, men. Ne! Možete da me gurnete. Evo ga crni ovaj pop, hugi bugi. Ubite ih. Ubite ih. Ali to nisu oni koji su me gurali. Aj, ajde, beži tamo. Gdje imamo koga, imamo ovdje, ne u nikog. Ima dva lapigija. Mislim da ima, ne pojma. I mislim da ovaj samo sko... Mislim da je samo skočio i... Kako ima dva pigija? Kako je... Jedan pigi. Da, jedan pigi. Normalno. Imamo ovdje laptop, kompjuter. Kompjuter. Vratio se? Zašto si se vratio? Imate i gore žutog ovog Among Us. Pokazat ću vam ja sve ako budete hteli. Zašto? Prožo, jesam ja ne vidio. 1, 2, 1. Bam, bežguj, begaj! Jovak su poslali da ovo radi. Beži, pro. Ako ne stanete, to i gurate. Jako, fora. Ko je sad? E, Pepa prase. Ja ne možem da se penju! Uzmem tebi ne! Ja najgore li! Od svih, ja bi rekao mi. Ovaj je najgori lik. I ovaj... I Sonic je najgori. I Sonic je, mislim da svi umiraju. Ne! E si otvorio! Ako si otvorio! Ako si otvorio, brate! Nom! Nema nam spasa! Nema nam spas. Otvorio lik. Otvorio lik. Kako on sad misli da mi preživimo? Evo ga zeleni. Gdje zeleni? Gdje si zeleni? Gdje ste bre ljudi? Gdje ste bre ljudi? Evo ga, jedan. Nice. Idem ja gore. Opet. Što nekad znaju baš da guraju. Hej! Bežite. Evo ga. Evo ga. Idemo ko će sada bude. Ne ovdje guraju. Ko sad? Ko sad? Ko sad? Ode isto upite like i subscribe. To sam zaboravio da kažem na početku. Koji pa jaj. Najvažniju stvar ja zaboravio. Jaj. Pogledaj mene. Gdje ste? Evo. Ja došao ovdje. Evo ja došao ovdje. Slenderman može da skače. Otvorite! Otvorite! Evo ga. Neću umrem. Sada mi ne može niko pobedne. Vidite, ovaj stav. Ja, to najgore kad povako radi. Nope, otvaranje. I ono bio imposter. To je bilo to za ovaj klip. Nadam se da ste uživali. To je bilo to. I vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!